Hej, opet se svi skeniraju. Zar nisi čuo? Izlačimo dobitnike nikad većih stanova u novoj nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. Svi koji su instalirali aplikaciju i skenirali račune, večeras mogu da osvoje stan u Beogradu. Uz duplu šansu ako plaćaju bezgotovinski. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Dobro večer svima. Dobrodošli na program Radio Televizije Srbije i na finalno izvlačenje ovog kruga ciklusa nagradne igre Uzmi račun i pobedi. U narednih 20-ak minuta možda ćete baš vi postati dobitnik jedne od dve naše glavne premije, da tako nazovem. Jedan je trosoban, a drugo je četvorosoban stan koji imate šansu da osvojite večeras u Beogradu. Naravno, time pospešujemo borbu protiv sive ekonomije, uzimamo račun, skeniramo račune, šaljamo, dobijamo kodovi i na kraju, nadam se, osvojimo lepe nagrade u ovoj emisiji. Slali ste račune, milioni računa su pristigli, svaka vam čast na svemu tome što ste uradili. Impresivne su brojke i nemojte zaboraviti da imate duplu šansu, a to je kada plaćate bezgotovinski, odnosno bezkontaktno, onda imate duplu šansu, dva dobijate koda koji učestvuju u našoj nagradnoj igri. E sada, ovo je vrlo bitno, obratite pažnju, slušajte me dobro. Svi neizvučeni kodovi ostaju u igri i za naredni krug ovogodišnjeg ciklusa nagradne igre koji će biti organizovan na jesen. Do tada vi nastavite da uzimate račune, skenirate ih, svi ti računi ulaze da u tu našu nagradnu igru u novom ciklusu na jesen. E sada, pogledat ćemo kako je protekao prvi krug ove igre i kakvi su efekti borbe protiv sive ekonomije. Reč ima ministar finansija Siniša Mali. Kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Drago mi je što smo uspešno završili i ovaj novi krug nagradne igre Uzmi račun i pobedi. 10 pojedinaca, 10 porodica dobilo je 10 stanova u naselju Zemunske kapije, ali ono što je mnogo važnije, što smo i dalje radili na tome da se razvije svest kod građana Srbije prevashodno o borbi protiv sive ekonomije i važnosti borbe protiv sive ekonomije. Koliko je važno da svaki put prilikom svake kupovine uzmemo taj fiskalni račun, jer ponavljam još jedan put, samo onaj ko ne izda taj račun ima koristi od toga, a mi upravo od tog poreza koji naplatimo, gradimo i bolnice, gradimo i škole, gradimo autoputeve, podižemo penzije, podižemo plate. I mnogo sam zadovoljan što su građani prihvatili taj sistem, novi sistem e-fiskalizacije. Dakle, bilo je pitanje, ako sećate, kako ćemo, slali smo nekada one koverte sa računima i tako dalje, a sada je sve to digitalizovano, mnogo efikasnije, Srbija se promenila, idemo korak ispred vremena s obzirom da taj sistem e-fiskalizacije je mnogo efikasniji i bolji nego i u mnogo većim razvijenijim zemljama nego što je Srbija, ali su građani to prihvatili, tako da sada više nije nikakav problem da se prepoznaje šta je QR kod i kako da se skenira i kako da se pošalje. I broj računa koji je poslat, dakle preko 80 miliona računa, preko 100 miliona tih jedinstvenih kodova, s obzirom na to da svako ko plaća karticom, duplo mu se računa, dakle taj račun u nagradnoj igri, je stvarno pokazao da građani prihvataju promene i s druge strane da neke stvari koje su važne za napredak naše ekonomije, za to da budemo atraktivniji, konkurentniji, bolji, dakle da to možemo uspešno i da sprovedemo. Ono što je za kraj što bih želeo da uradim je da pozovem sve građane Srbije da nastave da šalju račune, da nastave da igraju nagradnu igru Uzmi račun i pobedi. Svaki račun koji se u međuvremenu pošalje, on će biti uzet u obzir prilikom izvlačenja i prilikom drugog kruga nagradne igre koja nas čeka na jesen ove godine. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Večeras završavamo, ovo je prvi krug, na jesen drugi krug, čuli ste, skenirajte račune, svi učestvuju u tom drugom krugu koji će biti na jesen. Komisija je sa mnom u studiju, kao i uvek ne menjamo našu komisiju, ona je večeras u sledećem sastavu. Igor Ilić, Državna lutrija Srbije. Jelena Gavrilović, Ministarstvo finansija. I predsednik naše komisije, Dragoslav Glišović, Ministarstvo finansija, Poreska uprava. U ovom krugu pozdrav za moju komisiju, hvala vam što ste sa nama. Predsjedniče, da čujemo vašu reč za ovo poslednje izvlačenje u ovom krugu. Dobro večer. Za današnje peto ujedno i poslednje izvlačenje u prvom krugu nagradne igre Uzmi račun i pobedi, komisija je sprovela kontrolu i potvrdila da se u bubnju nalazi 6 kompleta kuglica sa brojevima od 0 do 9,
kao i da su igri slovne oznake od AA do ER. Ispunjeni su svi uslovi, izvlačenje može da počne. Srećno svim građanima. Hvala najlepše. Na početku, pre nego što krenemo sa dodelom dva stana u Beogradu, Zemunske kapije su u pitanju da pogledamo brojke, a to je broj naloga koji vidite i ovo je uvećano od prošle subote od onog prethodnog izvlačenja. Preko 104 miliona kodova je u igri, 12 koma nešto više u odnosu od prošle subotu. I evo vidite koliko je plaćeno bezgotovinski. I poslednji kod koji je danas dodeljen je R947152. Stanje presek u 12 sati. Svi koji su posle toga skenirali račune, dobili kodove, učestvovaće u nagradnoj igri, ali u onom jesenjem delu. Prema tome idemo dalje. Počinjemo sa prvim stanom, trosoban, u Beogradu, u Zemunskim kapijama, 76,45 kvadrata. E, do njega kako ćemo? Ne znam da li je na reci, ali sigurno možemo i da doveslamo. Jovana Arsić je sa mnom večeras, naša veslačica. Jovana, dobroveče. Hvala što si sa nama. Poštovanje. Dobro večer, bolje vas. Dobar stisak, je li to od skifa? Tako je, da. Kratko pitanje za početak. Šta je bilo pre mesec i nešto dana? Evropsko prvenstvo u Segedinu, osvojila sam zlatnu medalju. Zlatnu medalju? Da, samo tek toliko. Tek tako, kao zlatnu medalju. U skifu? U skifu, tako je. Koliko si veslala? 8 minuta i nešto? 8 i po minuta. Ja 8 minuta ne mogu da vodim emisiju, kamoli da veslam. Odlično. Obudi sa mnom ovde, mi ćemo da krenemo sada da izločimo taj prvi stan. Mi ćemo uzeti onu drugu poziciju, kralj je bubanj da radi svoje. Ubacit će se kuglice uskoro ove, dobit ćemo prvo 6 cifara u tom alfanumeričkom kodu gde ćemo dobiti potvrdu dobitnika. Molim da kuglice budu ubačene u bubanj i da se krene sa izvlačenjem prvog broja. Evo ga. Ovaj deo malo podsjeća na loto, da znaš. Ako si ikada gledala, to tako izgleda. E sad, da se vratimo u tom prvenstvu, jer je bilo teško. Ide prvi broj, mi čekamo već prvi broj, ali ti ja pričamo dalje. Pa naravno, svako takmičenje je teško. Samo po sebi, ali neočekivano sam dobro to odradila. Da, prvo mesto. Dobro, šta ti sad sledeći čeka? Sledeće nedelje me očekuje Svetski kup u Poljskoj. Svetski kup u Poljskoj. Vratit ćemo se tome da vidimo koji je prvi broj koji smo dobili, broj 9. Idemo odmah na drugi broj. Svetski kup je u Poljskoj. Tako je. Tu će isto biti opet... Biće dosta jaka konkurencija i moja provera forme pred Pariz. Na koliko ovo veslaš? 2 km. Veslanje je uvek 2 km. Uvek je to. Znači to može. Pariz si pomenula. Da vidimo samo drugi broj, vratit ćemo sa olimpijskim igrama. Drugi broj je 0, 9, 0. Idemo dalje, čekamo treći broj. Ostvarila si normu za Pariz. Tako što je. Će reći, pa ja baš neću biti u Parizu, moram ti priznati, bit ću u Lilu sa košarkašima i košarkašicama, ali bih volao da gledam uživo kako izgleda. Šta kažeš za Pariz? Očekivanja neka ili... Pa veliko očekivanja, da. Nadamo se da će se sve odviti kako treba i da će ići po planu. Idemo dalje, odmah kreniti na četvrti broj. 904 su cifre za sada, očekujemo četvrti broj. Ne želiš ništa pričaš pred Pariz, ja mogu da kažem pa da ti želim napred. Finale, a posle šta bude? Ne volimo napred da prognoziramo. To je dobro, to je pametno. Samo da se trenira i da se ide što bolje. Tako je. 9047, idemo dalje, da vidimo predposlednji broj u ovom prvom izvlačenju, trosoban stan u naselju Zemunske kapije u Beogradu. Nešto preko 76, tačnije 76,45 kvadrata. Da vidimo koji je poslednji broj, tačnije predposlednji, izvinjavam se, to je 0, 90470. Idemo na sledeći broj, brzo, nastavljamo dalje. Da li si svesna da ćeš večeras nekom promeniti život? Svesna sam, da, i želim svima mnogo sreće, tako da... I to dve veliko finale u tvojim rukama, tako da znaš je, u ovom ciklusu. Da vidimo koji je posljednji broj za prvo izvlačenje. 904705. Odmah prelazimo sada na ovu situaciju što ja zovem vremenska prognoza, da pogledamo kakva je situacija. 105 potencijalnih dobitnika, ukoliko želite da pogledate sve cifre. A vi pogledajte ovo na sajtu uzmiračun.rs kasnije ili premotajte joj nazad, pa polako gledajte. A mi ćemo odmah da krenemo da pogledamo ovaj broj koji smo dobili. Deo jedinstvenog alfanumeričkog koda, pa potom će se pojaviti cifre i Jovana će stupiti na scenu. Evo ga, 904705. Ova dva polja su za slova koje ćeš ti odrediti i tako dobit ćemo potencijalnog dobitnika. Tako je, sreći. Prvim pritiskom na taster će krenuti slova, a onda kad ti želiš da ustaviš, pa da vidimo. Izvoli. Dobro. Krenula su slova da se zastavaju, sad mi možemo očekati 8,5 minuta koliko traje tvoja trka, ali nemamo vremena. Kad hoćeš, zaustavi slobodno. Evo ga, AM 904705. To je izvučeni kod. Zamolit ću te da pročitaš jasno i glasno ime dobitnika. Bratislav Milošević, čestitam. Milosavljević. Milosavljević. Svaka čast, te strane si ne vidi dobro. Čestitamo Bratislavu u Beogradu, u Zemunu, bezgotovinski. Rekao sam, duplu šansu imate. 636 dinara je bio ovaj račun. Idemo dalje.
drugi stan je duplex, to je Šarenac, pa još jedan Šarenac. 102,22 kvadratna metra u Zemunskim kapijama, a pre toga da vidimo reakcije dobitnika iz prethodne emisije. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Kada je gospođa Biljana, to jest mama Biljana, pošla u Beograd da obiđe svoje dve ćerke, onda je suprug iskoristio priliku da uredi šta? Prava sam stovarište. Tako je. Šta ste kupili tamo? Lepak za pločice, pošto su me naterali da ja lepim pločice. Da. I zahvaljujući tom stovarištu i tom računu, eto, desilo se nešto lepo. Biljana, dobili ste stan. Koliki stan? Stan, trosoban stan sam dobila u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. I? I ovaj put sam ja izgleda stvarno pobedila i dobila ključeve. Čekajte sad ovako. Ćerke ključeve da vidimo koje bolje stoji. Ajmo da dajte ključeve. Šta čeka? Pokaži ti nama te ključeve pa mi reci šta čeka buduća mama? Čeka devojčicu Nataliju. Divno. Hvala ti što ćeš u Srbiju da lepšaš bebicom više. Hvala. A šta kaže tetka? Daj ključeve tetke, možda i ona uskoči u stan. Šta kaže tetka buduća? Tetka da uskoči da pomogne za devojčicu. Divno. I šta kaže Biljana Bakić, imate li poruku za sledeći ciklus? Poruka je da uzimate račun prilikom plaćanja, jer bilo koji račun može doneti nagradu. Hvala lepo. Hvala i vama. A drugi trosoban stan u Beogradu je dobio jedan Aleksandar. Da li vi, Aleksandra, znate šta znači vaše ime? Ne. Zaštitnik ljudi. Tako kažu, a vi da proverite. I dobili ste stan. I koga ćete zaštititi u tom novom gnezdu? Svoju porodicu. Dobro. Ko je kupio, gde je kupio, šta je kupio i ko je račun donao? Kupio je moj sin. Kupio je 3 pljeskavice. Dobro. I račun je donosio 1050 dinara. A čekajte, nije dobio on stan, nego vi? Da, maloletnice ne mogu da učestvuju u nagradnoj igri. Aha. Komu je da... To je naš porodični sport. Komu je dao pare za pljeskavice? Ja. A sada, šta kaže za stan? Je li njegov ili vaš? On ponavlja od kada je izašlo ime da je stan njegov. Šta je poruka za takmičare za naredni ciklus? Da učestvuju. Uvijek je dobitak, neko nepoznato ime, za kog stoje neki nepoznati ljudi, uvijek mislite da to ne može vama da se desi. I onda kad vidite svoje ime na ekranu, onda brojite slova, proveravate li to, da nema neko slovo viška, da li ste baš to vi. I na kraju kad shvatite da jeste, onda ne možete da verujete da se to desilo vama. 94 miliona računa, u ovom izvlačenju sam izvučen moje ime i Biljanino, tako da je to potpuno neverovatno. Aleksandre, srećno. Hvala vam. Igrajte nagradnu igru Uzmi račun i pobedi. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Nastavljamo sa našom nagradnom igrom. Vreme je da se obrati ponovo predsednik komisije da vidim da li možemo nastaviti sa igrom. U ime komisije koja nadgleda ceo proces, potvrđujemo da možete nastaviti sa izvlačenjem drugog stana. Još jednom srećno svima. Hvala puno u njihovo ime. Krećemo sa bubnjem ponovo. Jovana, ja sam opet tu do tebe. Reci mi, evo, krenuće, kuglice su tu, krećemo na izvlačenje prvog broja. Plaćaš karticom, kešom? Uglavnom karticom. Uglavnom karticom. Da igraš nagradnu igru, da bi imala duplu šansu. I ne uzimam račun. Ne uzimaš račun? E, sad hoćeš, vidiš, sigurno. Zad mislim, duplex je da mu zemlju. Broj 2, idemo dalje i na drugi broj odmah. Nije loše, kažem ti, borba protiv sive ekonomije, još ako si igra nagradna igra, nikad se ne znam, kao što reče Aleksandar. Nekome ćeš sad doneti sreću, 102,22 kvadratna metra ima ovaj duplex, četvorosobni duplex u Zemunskim kapijama. Da vidimo koji je broj. 2-1, idemo odmah na treći broj. Ne zaboravite, skenirajte račune, igrajte nagradnu igru. Trajemo sve do jeseni kada kreće novi ciklus. Svi ti računi ulaze u konkurenciju i svi ovi koji nisu bili izvučeni, kodovi tačnije, računi, izvinjam se, ulaze u konkurenciju na jesen. 2-1-4, idemo dalje na četvrti broj. Duplex u Zemunskim kapijama u Beogradu. 102,22 kvadratna metra. Čeka baš neko koji ima ove brojeve. Da vidimo koji je novi broj u ovoj našoj kombinaciji. 2-1-4-5, idemo na predposlednji broj, ovo je deo, rekao sam, alfanumeričkog koda, posle ćemo dobiti slova, tu će i Jovana da nam pomogne. Spremaš se, znači, za svetski kup, potom se spremaš za Pariz, nema odmora, ali ćeš ići negde na odmor možda? Posle Pariza. Posle Pariza, da, planiram, da. Tamo negde krajem avgusta, septembar. Tako je, tako je. To je lepo. Da vidimo, 2-1-4-5-1. I poslednji broj da vidimo za večeras i za ovaj ciklus.
Vaše omiljene nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Dva, jedan, četiri, pet, jedan, nula. To su za sada ovi brojevi. Da vidimo odmah presek stanja, odnosno takozvanu vremensku prognozu. 105 potencijalnih dobitnika, 39 kupovina obavljena u gradu Beogradu i tako dalje. Odmah ćemo sada dobiti kod i ona dva mesta za slova. I Jovana, opet si ti na redu, sačekaj se pojave samo. Možeš da kreneš da doneseš nekom sreću. Evo ga. Jesi pritisnuo drugi put? Ajmo. Bravo. CM 2, 1, 4, 5, 1, 0. To je dobitna kombinacija, da je tako nazovem, izvučen kod, alfanumerički kod, da vidimo ko dobija dupleks četvrosobni u zemljskim kapijama. vera Kostadinović. Čestitamo Veri. Beograd Voždovac je mesto prometa. Gotovinski plaćeno, skoro 10.000. Ovo je najskuplji kvadrat koji smo imali u emisiji. Da se tako našalimo, ali zaista za ovoliki stan i vredi. Neko će, verovatno, Vera će gledati i navijati za tebe na olimpijskim igrama i na svetskom kupu. Molim te da dođeš do mene ovde da kažem, nemojte zaboraviti, skenirajte račune, dobijate kodove, učestvujete u našoj nagradnoj igri. Svi ovi ostali koji nisu uključeni, svi idu na jesen, kao i što ćete raditi do jeseni, do drugog kruga. Ostaje još jedino se zahvalim organizatorima nagradne igre, Vladi Srbije, Ministarstvu financija, Poreskoj upravi i NALED-u, kao i nacionalnoj inicijativi za bezgotovinska plaćanja, Bolji način. Svi su oni podržali, naravno, ovu igru. Vidimo se na jesen, završili smo s ovom ciklusom. Jovana, hvala što si bila sa nama. Hvala i vama. Uživajte, vidimo se tamo na jesen. Prijatno.